Poštovani slušalci i gledalci, dobrodošli u novu epizodu podcasta košarkaškog kluba Crvena zvezda Pick and Talk. Ja sam vaš domaćin Ivan Mić. Moje ime je Milan Dozet, a danas imamo veliku čast da ugostimo prvi put damu u našem podcastu. Nekoga za čije ime se vezuju reči kao što su hrabrost, optimizam, sportski duh, ali pored toga osmeh, pozitivna energija. Nataša Kovašević, Nataša, dobro nam došla. Bolje vas našla, hvala na ovako divnoj najavi, zaista. Reci nam za početak, odrasla si u sportskoj porodici, tata je trenirao rukomet, brat igrao košarku, mama je bila bivša igračica Crvene zvezde, šampion Evrope. Je li to predstavljalo neki kamen koji te vukao nazad? I reci mi, da li si uopšte imala bilo kakav drugi izbor nego da budeš u takvoj jednoj porodici i ti sportista? Pa onako, kada vratim vreme na detinjstvo, zaista sport je nekako bio glavna tema u našoj kući i sećam se da dok sam odrastala, tad su bili onako aktuelni čuveni Sacramento Kings i sa Divcem i sa Stojakovićem, i ja se sećam da smo mi ono pratili sve moguće utakmice, da je glavna tema za ručkom bila šta je ko uradio, ko je bio bolji, ko je pobedio, tako da bilo je zaista za mene jako lepo da odrastam u toj nekoj atmosferi. A što se tiče majke pre svega, ja nisam imala pojma da je ona uopšte trenirala košarku do jednog određenog momenta, nisam sigurna koliko sam godina imala, kada sam našla jednu kutiju i ja sam je otvorila i unutra su bile neke medalje i bilo ih je baš dosta. Ja uopšte nisam imala pojma da se ona bavila košarkom i onda sam ja naravno pitala, ona mi je objasnila i tek sam te negde kasnije shvatila da je ona bila košarkašica, da je bila jako uspešna. Razlog zbog čega to govorim je jednostavno košarka meni nikad nije bila nametnuta, čak naprotiv. Moji su neko od uvek želeli da ja krenem da treniram odbojku i to je ona čuvena priča za sve devojčice. Važan se nije sport, nema kontakta, odbojkašice su lepše građane, idi ti sa najboljom drugaricom. Slažemo se. Kolega. Pa sad. Dobro, aj, sad ja sam trenirao odbojku. Aj sad kaži ja da su odbojku. Lepše građane. Šalim se. Tako da, otišla sam na taj prvi trening sa nekih 8 godina, baš nakon svetskog prvenstva u Indianapolisu, kada smo osvojili zlato, jednostavno cijela ta atmosfera me je nekako povukla i zapravo ti momci su glavni razlog zašto sam krenula da treniram košarku. Uopšte nije ni majka, ni brata, naravno ni tata koji trenira rukomet na drugu stranu. A ko od tih momaka je bio glavni motivator? Da, pa Peđa Stojaković, to je onaj čuveni odgovor. Jednostavno obožavala sam način na koji on igra, naravno od uvek sam i kasnije sam obožavala da šutiram trojke, tako da jednostavno on je bio moj idol u tom periodu, tako da sećam se da sam ja obožavala Peđu, a brat je obožavao Gurovića i kasnije smo imali priliku da ih upoznamo. I to je jedan susret koji ja onako mislim da ću pamtiti do kraja života, jer mislim da sam imala 10 godina i to je bio susret u Crown Plaza, to je tada bio Intercontinental, čini mi se, i ja sam onako spremila ceo svoj govor, šta ću o njemu da kažem. To je trebalo da zvuči nekako, ja treniram košarku i jednog dana kad ja budem igrala ženski NBA, ja ću tebi da pošaljem dve karte da ti dođeš sa svojom devojkom da pogledaš tu utakmicu. I ja sam to vežbala danima. I sećam se kad sam ga videla, na ono moment kad vidite nekog svog idola, ja sam samo krenula da plačem i više ništa nisam mogla da mu kažem. Mislim da dečko nije znao šta ga je snašlo. Tako da to su neke ove lepe uspomene iz detinjstva. Reci mi, rekla si, šutirala si za 3 poena, igrala si na poziciji 4, ali kao i većina modernih četvorki nije baš da vole da ulaze pod koš. Pa nam reci o karakteristikama u svojoj igri. Da, nisam volela kontakt igru, obožavala sam da igram četvorku jer nekako uvijek je lakše da šutnete sa pozicije 4 nego sa pozicije 3. Tako i opet lakše je da probijete četvorku licem. To je ona moderna, lažna četvorka. Da, to je neka lažna četvorka, tako da kažem, tako da sam koristila sve prednosti te pozicije, jer po mom ličnom mišljenju to je najbolja pozicija za igru. To se slažem, definitivno. Da, ima najviše mogućnosti. I lopte uglavnom kod tebe? Prenos strane ili nešto, pa da, lopte je kod da, tebe? Da, i u tranziciji, obično se preko četvorki prebacuje na drugu stranu, tako da ima puno mogućnosti, puno prilike za šut, tako da definitivno je bolja pozicija. A kako je izgledalo to sve kada si krenula da treniraš? Prosto malo ulaziš u celu tu priču, ni tada nije bilo toliko često da devojčice izaberu košarku. Kako je izgledao taj tvoj neki razvojni put na samom početku i kako je izgledao rad sa trenerima?
prosto da ostaneš u tako nečemu, moraš da imaš i tu vrstu podrške. Jeste, ovaj, pa sećam se da sam bukvalno od mog prvog treninga na koji sam otišla, od uvek sam bila nekako sa starijima, jer sa 8 godina ovaj, kao devojčica jedva da sam mogla da dobacim i na koša, kamoli da radim neke ozbiljnije treninge. Ali po pričama ovaj, koji mi roditelji ovaj, pričaju i kuma koja je dolazila ovaj, na treninge da gleda, pošto je ona vodila taj klub u kome sam ja počela, to je bivši Beopetrol, ovaj, nažalost klub koji danas više ne postoji, ovaj, tako da je ona dolazila na te treningi, po njenim pričama ja sam onako bila potpuno fokusirana na ono što se dešava na terenu i znam da je govorila da obično devojčice tako male nemaju toliko ni koncentracije ni pažnje da jednostavno isprate ceo trening, međutim od momenta kad ja istrčim za mene to onako bila glavna atrakcija. Tako da je tu negde krenuo taj moj razvojni put sa nekih, mislim da sam imala 14 godina kada sam otišla na 13-14 godina, kada sam otišla na prve pripreme reprezentacije, gde sam otišla za 2 godine starije, za ispod 16 godina i to je bukvalno izgledalo da sam ja otišla tamo da popunjavam rupe, gde ovaj, u toku treninga otišla sam na 2 nedelje sam prvo trebala da ostanem, pa se to produžilo na mesec dana, na kraju sam ja ostala cijele pripreme od 2 meseca i otišla na to prvo evropsko sa samo 14 godina. Tako da ovaj, zapravo je to bio, ajde da kažem, neki moment kad sam ja onako počela polako da shvatam da je košarka zapravo sport kojim ja želim da se onako bavim iz sveg srca. Reci mi, do odlaska u Zvezdu, koji je bio, sa koliko godina si prešla u Crvenu Zvezdu? A ja sam u Zvezdi igrala u 2 navrata, ovaj, čini mi se sa 17 i sa 19. Zapravo ja sam u Đer, ovaj, kad sam potpisala ovaj, za Đer, to je trebala da bude moja prva evroligaška sezona, prvi veliki ugovor zapravo. Ovaj, ja sam prešla iz Crvene Zvezde. Da, ali htio sam da kažem, pre prvog odlaska u Crvenu Zvezdu, ovaj, već si imala iza sebe sezonu u ABA ligi i u domaćem prvenstvu. Sa velikim iskustvom, tako mlada i u reprezentaciji i u takmičenju regionalnom. Otišla si u Crvenu Zvezdu i odradila sezonu. Koliko je značila ta cela priprema za nešto što si pružila u Zvezdi i otišla dalje? Pa, ABA ligu, zapravo ja sam u jednom momentu igrala i mlađe kategorije i prvu ligu i ABA ligu i čak sam igrala na dvojnu licencu prvu B. Tako da je to bila, tom momentu mislim da sam imala 17 godina i to je bilo neviđeno naporna sezona za mene. Ustavno mislim da u nekom momentu nisam znala koju utakmicu i šta treba da uopšte igram. To je bilo za Voždovac kad sam igrala i zapravo sam ja bila najmlađi kapiten te ovaj, jedne abaligaške ekipe, jer ja sam sa 17 godina znači bila kapiten seniorske ovaj, ekipe i jednostavno to iskustvo koje sam stekla kroz tu sezonu je bilo neverovatno za mene, jednostavno taj broj utakmica i gde vi prelazite s potpuno različite košarke, one dečije, kadetske, do one seniorske, to je nešto što je potpuno različito i ja da kažem da sam tu onako prikupila svo neophodno i znanje i iskustvo za sve dalje što je usledilo. Momci obično kad pričaju o tim periodima pred ulazak u seniorsku košarku, upravo pričaju o tome da su igrali ili neku nižu seniorsku ligu, bili priključeni prvom timu i tu povremeno dobijali šansu, igrali juniorsku i sve ostalo, upravo to, kao na 3-4 fronta, ne mogu da pohvataju šta i kako, ali kao ta seniorska iskustva, obično iz tih nižih liga, su im možda neka od najvrednijih, da ih posle njih naprave igrače kakvi su postali. Kako je tebi to izgledalo, taj bukvalno prelazak iz kadetske generacije u nešto što je seniorska košarka? Pa da, to je zaista nešto što je nekako potpuno drugačije. Jednostavno, vi kad igrate za mlađe kategorije, vi ste tu glavni nosilac, lopta je uglavnom kod vas, sve se nekako vrti oko vas 40 minuta, a kad se pređe već u seniorsku košarku, apsolutno nije tako. Sada ste vi ti koji treba da se adaptirate na celokupan taj tim u koji dolazite, ali definitivno da i ta prva B koju sam ja igrala te sezone neviđeno značila za mene, pre svega zbog tih nekih vrućih gostovanja, ovaj, kako se kaže, verujete da je čak i u ženskoj košarci to tako i sećam se da su to bile neviđeno naporne utakmice gde su tribine bile popunjene, gde ih imate onako ovaj, dobacivanja i svašta je bilo, tako da ovaj, istakla bih da je to igranje u prvoj B meni puno ovako značilo i igrački i na neki način i psihološki, jednostavno da se naviknem na ovaj celu tu atmosferu. A da te pitam drugi deo, mladi igrači, igračice u tom periodu, kao što si sama rekla, nemaju puno vremena ni za šta. E sad dolazimo do nekog problema sa školovanjem dece. Kasnije ćemo da pričamo o tvom školovanju i sve, ali me interesuje
tvoje neko viđenje svega toga i rješenje sportisti zbog nekih povreda ili nakon kraja karijere ostaju praktično bez škole. Danas naš sistem, pogotovo u Srbiji, za razliku od drugih zemalja koje su malo napredovale, nemaju mogućnost u isto vrijeme školovanja i treniranja mladih igrača. Zvezda je jedan od rijetkih koji to pravi kroz svoju školu, da se ispraćene i škola i treninzi, ali šta misliš da je neko rješenje da bi se to popravilo? Apsolutno se slažem sa svim što si rekao i da, pogotovo ovaj, kod nas jako je teško uskladiti profesionalni sport i obrazovanje, što se mog iskustva tiče. Ja sam imala eto tu neku sreću da su roditelji prepoznali važnost obrazovanja i sećam se da kad sam odrastala bilo onako tri glavna postulata: zdravlje, obrazovanje pa sport. I to je nekako uvek bilo tako i bila sam milion puta i kažnjavana da ne mogu da kao mala odlazim na treninge dok ne popravim neku ocenu, tako da sam kroz to detinjstvo nekako naučila da vrednujem obrazovanje, iako me, moram da priznam, u tom periodu nisam to baš shvatala i nekako me i nerviralo zašto to moji roditelji rade, ali eto sad s ove tačke gledišta apsolutno sam zahvalna na tom načinu na koji su me vaspitavali. Rešenje, pa mislim da se nekako dobrom organizacijom sve nekako može postići. Sad, u današnje vrijeme zaista ima i fakulteta i, kao što si rekao, iz Crvena zvezda ima odličan program da se to obrazovanje ne zapostavi. Pokušavaju sa sportskim srednjim školama, ali sam siguran da ne može sportske srednje škole, ne mogu taj broj sportista da prime koliko je u stvari ima potrebe za obrazovanjem tako nekoga. Apsolutno, i ovo može da bude isto neki apel da se možda otvori što više takvih škola koje će se prilagoditi zapravo profesionalnim sportistima. To nije naravno ni malo lako uz dva treninga dnevno učiti i postizati sve te obaveze, ali je na neki način izvodljivo, bitno je samo volja i organizacija i naravno uslovi, tako da ovo može da bude taj neki mali apel. Ja znam kad se meni desila saobraćajna nesreća o kojoj ćemo pričati, da sam upisala fakultet za sport Unio Nikola Tesla i jednostavno to je u tom trenutku bila meni nekako konekcija sa sportom. Ja sam kasnije i vraćala sam se na parket i počela sam opet da treniram, ali nikako ni u jednom trenutku nisam zapostavila to obrazovanje, baš zbog toga što su i oni imali takav jedan program koji se prilagođavao profesionalnim sportistima. Da, postoje primjeri sportista koji su u nekom trenutku procenili da je to za njih značajno i onda našli način da usklade te obaveze, ali su ti primjeri i dalje izuzeci, a ne pravilno. Da, pa mislim, ja sam na neki način primjer da sportska karijera zaista može da se završi u svakom trenutku. Opet, naravno, ni uspeh nije garantovan i kada ste vi talentovani u tim nekim mlađim kategorijama, ne mora da znači da ćete biti veliki profesionalni sport, da ćete od toga moći da živite pre svega. Tako da, obrazovanje je jako važno i definitivno da pogotovo kod mladih to nekako treba isticati, zato što, opet kažem, ni ja sa tih nekih 16-17 godina nisam to shvatala kako treba i nisam razumela svoje roditelje, ali sad s ove tačke gledišta sam apsolutno zahvalna na tom načinu na koji su me vaspitavali. Pre nego što ćeš potpisati za Đer, to je bila prilično ozbiljna stvar u tom trenutku. Ozbiljan klub, jako ozbiljna organizacija, veliki rezultati u tom periodu i godinama koje su sledile. Šta je prethodilo, šta je bila neka situacija da se uopšte ukaže ta prilika? Pa ja sam inače u inostranstvu trebala da idem i ranije, kroz moje nastupe reprezentaciji zvali su me u te neke evroligaške ekipe, međutim opet obrazovanje je bilo na prvom mjestu, pa su roditelji rekli da ne može ništa dok se ne završi srednja škola, tako da sam čekala da završim sa sportskom gimnazijom. Kada sam to završila, to je na neki način predstavilo neku prekretnicu u mojoj sportskoj karijeri, gde sam ja trebala da odlučim, bilo je različitih ponuda iz različitih evroligaških ekipa, gde sam ja trebala zapravo da odlučim gde dalje želim da se razvijam. Đer je bio u tom trenutku najbolja i najrealnija opcija za mene, jer su imali mlad tim u tom trenutku, imali su trenera koji je davao šansu mladim igračima, on je bio, mislim, jedno top 3 trenera evroligaša kada je ženska košarka u pitanju. Tako da
Tako da je to bila najrealnija opcija za mene i sećam se da sam potpisala taj ugovor pred, ja sam to leto igrala i evropsko i svetsko prvenstvo i pre tih prvenstava sam ja potpisala taj ugovor i znala sam da, da me čeka jako naporan taj deo jer nije bilo bukvalno mogućnosti za odmor. Mislim da sam možda imala posle svetskog 5 dana pauze kada sam već krenula ovaj put Đera. Recimo prvi put si van kuće, prvi put si sama. Imaš velike snove, očekivanja, ne samo od košarke, nego od života i svega. Dešava se strašna nesreća. E sad, ja sam imao manju, naravno, nesreću, nemerljivo manju sa tvojom, da sam išao po ukrštene ligamente u približno istim godinama, 18-19. Znam kako izgleda kada se sruši ceo svet, kada se probudiš posle operacije u krevetu. Shvatiš da sve ono što si planirao do pre neki dan više ne postoji, da moraš da nađeš neki novi način. Dosta sam se teško borio sa tim nekim razmišljanjima, da li mogu da se vratim, kako ću dalje, šta interesuje me, ta neka tvoja snaga koja je sigurno bila od početka i sve ono što te definiše sada kao osobu, da nam opišeš tvoja razmišljanja u tom trenutku. Pa, kada se desila saobraćajna nesreća, ja sam onako zaista nekako, bar mi se sad s ove tačke gledišta čini, trezveno razmišljala u tom trenutku, ali sećam se da je onako prva neka stvar koja mi je prošla kroz glavu, pošto je to bila amputacija na licu mesta i ja sam videla šta će uslediti. Prva misao koja mi je prošla kroz glavu je da više neću moći da se bavim košarkom i šta sada. I malo mi je uhvatila panika u tom trenutku, ali nekako sam uspela da se smirim i vladao je zaista opšti haos kada se ta saobraćajna nesreća dogodila i dugo smo čekali hitnu pomoć. Mislim da je nekih 2 sata smo čekali, na kraju su morali da dođu helikopterom, jer je to bila saobraćajna nesreća zapravo na pola puta između Đera i Šaprona. Mi smo putovali na prijateljsku utakmicu, zapravo posljednju prijateljsku utakmicu pred početak sezone. Prva utakmica nam je bila, trebali smo da putujemo za Ekaterinburg, za Rusiju. Došli su helikopterom i nekako Milica je bila uz mene, bila je još jedna srpska košarkašica u timu, Milica Ivanović. Ona je bila uz mene kroz sve tre trenutke i ušla je sa mnom u helikopter i mala anegdota, mislim, ako može tako da se kaže, tog dana je bilo što, sećam se da kada su došli po nas i zaista dugo smo ih čekali, kada su nas onako pakovali u helikopter, da je, i to uvek pripričavam sa Milicom kada se nađemo, da nas je čovjek pitao kao, je se plašite kao letenja? I da je Milica sam ovako pokazala u autobus i kao, se vi šalite? Tako da... Jel može gore? Da, toga se sjećam kristalno jasno i mislim se čak nasmeo u tom trenutku. Reci mi, sigurno da je veliku podršku ti pružila pre svega porodica, pa onda svi ostali, ali koliku je podršku u tom trenutku ti doneo patuljasti pinč Dona? Da, to je priča. Pa ja sam od uvek želela psa, još od kad sam bila jako mala i sećam se da sam i mami pisala neke sastave, ostavljala joj ispod jastuka kad dođe s posla, o rasama koje sam želela da mi kupi. Međutim, uvek je bilo ono čuveno pravilo, nema psa u stanu, ne zanima me. Tad kad sam ja potpisala taj ugovor, kad sam se vratila sa svetskog, zapravo mislim da me tata sa aerodroma vozio, negde blizu Topole smo uzeli tog patuljastog pinča, da sam ja rekla, ok, znači ja se sad selim i živjet ću sama u stanu, znači mogu da radim šta ja hoću, znači ja želim psa. I kupila sam tog patuljastog pinča, koji je naravno bio sa mnom u Đeru i to je isto traumatično iskustvo za psa, jer... Drugi psi pričaju mađarski zbog toga ili? Ne, brzo se ona navikla na sve to. Međutim, dok sam ja bila u bolnici, ona je bila potpuno sama i tu su moji susedi odigrali jednu prelepu ulogu gde su oni ušli u moj stan i pokupili mog psa, tako da su brinuli o njemu tih nekih 2 nedelje koliko sam ja bila u bolnici u Mađarskoj. A dakle, uopšte patuljasti pinč, odlučila si da kupiš prvo malog, pa većeg? Moj drug je, da raste. Moj drug je u tom periodu imao patuljastog pinča i ta rasa se meni svidala, nije bila velika, tako da sam ja planirala da ona može da putuje sa mnom, kako ja potpisujem ovaj ugovore. Naravno, nisam sigurna uopšte koliko bi to bilo realno sad s ove tačke gledišta, ali ne znam možda zašto su mi to roditelji dopustili, ali mislim da sam onako bila previše tvrdoglava da bi rekli ne. Tako da sam tako odlučila za tu rasu preko druga koji je imao Maksa, tako da sam uzela patuljastog pinča. Da, i ja sam zapravo u tom istom periodu imao istog psa. Čekaj, ti si imao pinča? Da, moja majka je imala psa tehnički. Da, tako sad i moji roditelji sad imaju Donu, pošto i oni čuvaju. Meni to ništa nije bilo jasno, zato što je konstantno pravio incidente gde god izađem.
mužijak Đole, koji kad izađe ispred zgrade krene da kidiše na sve veće pse, napada i to se, ja kao, dobro, a zašto se to dešava, može neko da mi objasni u čemu je fora, i kao, pa ne, on ne zna da je mali. Da, moja Dona napala vučijaka. Hvala Bogu, ženka je poveni uzvratio pošto je on bio mužijak, ali otkinula mu bukvalno ovako ceo deo one ove dlake. Ne, to su neviđeno prgavi psi. Mislim, uglavnom mali psi jesu takvi, ali to je jedna posebna vrsta ljubavi zaista. Reci mi, kad se rađa ideja za vraćanjem na teren? Je li to od trenutka kada si se probudila ili je prošao neki period kada si sažvakala sve u svojoj glavi pa onda shvatila da želiš da se vratiš i ipak shvatioš i koliki je to put do tada? Pa prošao je definitivno neki period. Ja kada sam se probudila u bolnici, uopšte nisam ni sanjala da ću jednog dana opet zaigrati košarku, ali mislim da su tu neki načini prijatelji i to moje ludo okruženje zaista odigrali jako bitnu ulogu, jer kada me pitaju kao kad si posle saobraćajne nesreće počela da treniraš, ja zapravo kažem da nekako nisam ni prestajala, jer to je jedna zanimljiva anegdota sa mojim kondicionim trenerom sa kojim ja treniram od 14. godine, Bogdanom Stanojkovićem. On je dolazio kod mene u bolnicu kada sam se ja preselila ovde na VMA i donosio im je čovek tegove. Mislim, one male tegiće kao za ruke. I sjećam se da je on dolazio, znači to nije prošlo možda 15 dana od saobraćajne nesreće. On je to donosio i kao, sad ćeš ti, ne možemo da radimo, vežbe za ruke, uopšte me zanima, ti ćeš, radit ćeš. I ja, on je čovjek non stop dolazio, non stop me terao i ja kao jednu trenutku kažem, dobro, Bogdane, ajde, odradit ću te vežbe. Dodaj mi te tegove sa prozora, pošto oni tu su stajali. I sveća sam samo u tom trenutku ako me pogledao, ja da ti dodam tegove, ja sam ti trener, izvoli ustani, idi po tegove, vrati se pa da krenemo. Tako da na neki način nisam ni prestajala sa tim nekim treninzima, odlazila sam da šutiram, čak sam i bežala iz bolnice, to su opet neke posebne priče. Tako da kroz ceo taj neki period se javila ta ideja, kada sam ja odradila tu uz podršku Francuske federacije i našeg košarkaškog saveza, kada sam odradila tu sportsku protezu, ja je danas zovem magična noga, i otišla sam u Pariz i kada sam je prvi put probala, ja sam neki način shvatila da ću ja moći da igram košarku. I dalje nisam nešto razmišljala o profesionalnom bavljenju, ali da ću moći barem da igram neki basket ispred zgrade, jednog dana da potrčim za svojim detetom. To je sve neviđeno meni naravno značilo u tim trenucima, i kroz ceo taj neki napredak, naravno ja sam u tom periodu nastavljala da treniram sa Bogdanom pa smo radili sve komplikovanije vežbe, i tim nekim napredkom se javila ta potpuno luda ideja da sam ja onako bila sigurna da će uspeti, i pošla sam da treniram sa Crvenom zvezdom. Reci mi, objasni mi razliku, rekla si da je proteza sportska proteza. Jeste. Znam kako izgleda, ali mi reci po čemu se razlikuje, zašto se ne koristi u normalnom hodanju nego samo za sport, a imaš drugu za... Ona je baš specijalno adaptirana za te neke košarkaške pokrete, i oni tamo su, nije postojala košarkaška proteza, nego su oni tamo nekako dizajnirali ti protetičari u Parizu, jednostavno da ima određene amortizere, da može da istrpi skok, da može da istrpi cik-cak kretanje, trčanje unazad, trčanje unapred. To nije ona klasična sportska proteza kao skija koju, ne znam, recimo nosi Oscar Pistorius kada se takmičio. Ali donji deo umjesto stopala isto kao skija, ali tako? Nije, izgleda kao stopalo, ima to određenu estetiku da bude bukvalno kao stopalo, i ona je potpuno bila oblažena sunđerom, tako da nisam mogla naravno nikog da povredim, naravno ni sebe. Tako da je bila u potpunosti bezbedna, ali ona ovako na oko izgleda kao potpuno kao noga. Nije kao ta skija, i u sebi je sadržala te elemente koje jednostavno prate te sve pokrete, stav, skok, trčanje nazad u napred, kao što sam već rekla, i zaista je bila fantastična. Trebalo mi je naravno nekog vremena da se na nju naviknem, ali kako sam odlazila na treninge, jednostavno radila sam sve isto što i druge devojke, i naravno s trenizima to je bilo sve bolje i bolje do momenta kada sam zaigrala prvu utakmicu. A kako izgleda taj osjećaj, ti se nadaš, želiš, radiš na tome, ali u nekom trenutku i ti shvatiš da si spremna i svi ostali shvate da si spremna, i sad to treba da se desi. I... Da, pa sjećam se da su moje saigračice imale mnogo veću tremu nego ja, pošto je to bila baš mlada ekipa u tom trenutku sa mladim devojčicama. To je na neki način za mene bio povratak u kući, i zaista mi je drago da nekako nisam dopustila sudbine da mi završi karijeru, nego sam se ja vratila i završila je onda kad treba, to je opet ta neka moja tvrdoglavost dolazi do izražaja, ali sam eto trudila se kroz svaku utakmicu da maksimalno uživam u
toj igri, mada naravno lopta vas uvijek povuče, rezultat vas uvijek povuče, nije baš bilo sve onako da je bilo, da sam se potpuno ono opustila i uživala, ali sam, mislim, ja sam neko ko zaista voli da se takmiči, ali drago mi je to da sam se vratila u dresu Crvene zvezde, da sam to odigrala tu sezonu gde smo uzeli, osvojili smo kup i bili smo vice šampioni zemlje, tako da je bila prilično uspešna sezona, jedan sjajan način da se završi karijera s obzirom kako je na prvi pogled izgledalo. Reci mi, ti imaš trofej sa Crvenom zvezdom i kao predsjednik kluba i kao igrač, tako? Jeste. Koji ti je draži i opisuj nam razliku u osjećaju osvajanja uopšte? Pa, razlika je velika. Jednostavno mislim da kada ste igrač i kada ste na terenu, fokusirate se naravno na sama ta dešavanja, na košarku pre svega, a kada radite sa strane, kada ste menadžer ili predsjednik ili vodite neki klub, to je jednostavno potpuno drugačiji pristup sportu i to je za mene bio jako težak prelaz iz te igračke karijere u tu profesionalnu, ali sve sam to nekako uspela da prebrodim, ali definitivno mi je da mi je draži trofej kao igrač. U dresu. Mislim da, mislim da to ne može da se poredi. Pomenula si studije i da si se u jednom trenutku posvetila tome, ti si završila, prosto šta ti je donelo to za sve ovo čime se danas baviš? Pa, donalo mi je dosta toga. Ja ovde sam završila, znači, turizam, jer sam ja taj deo priče nisam ispričala, ali mama je rekla da mogu da potpišem ugovor sa Đerom i da mogu da idem u Mađarsku, pod uslovom da upišem neki fakultet. Tako da, bili su jako naporni. Tako da sam ja upisala Singidunum turizam u tom periodu, jer su oni bili jedni od rijetkih fakulteta koji su imali taj distance learning program, gde sam ja mogla da odrađujem kolokvijume iz inostranstva, da ispite polažem kad dođem. Tako da sam završila turizam, završila sam fakultet za sport, ovde sportski menadžment i kasnije sam završila dvugodišnji master u Velikoj Britaniji na Northumbria univerzitetu. Liderstvo i menadžment. Koliko imaš godine? 40 godina, to si sve uspela do sada. A nije toliko ovo u 4, još 2, to je 6, nije strašno kad se sve uzme, ali donalo mi je dosta toga, jednostavno kroz ceo taj proces stičete određeno znanje i opet kažem, kada ste igrač na terenu, vi pristupate sportu kao igrač i fokusirate se samo na akcije, na tu igru koja se dešava na terenu. Kada ste van toga, kada treba da se bavite tim nekim spoljnim stvarima, mislim da ni sami igrači nisu ni svesni koliko svega mora da se dogodi da bi se samo održala jedna košarkaška utakmica. Tako da kroz taj proces sam sve to naučila, posebno mi je bilo drago za to iskustvo u Velikoj Britaniji, jer je to nekako drugačiji pristup školovanju gde vi pišete neke naučne radove, nije toliko onako učenje na pamet, nego jednostavno se iznose neka svoja mišljenja na te neke naučne radove, tako da je bilo prelepo iskustvo sve u svemu. Meni je lično kasnije u poslu mi naravno značilo. A recimo, pored ostalih stvari i govornik si na seminarima, kao neko kome bi svi pomislili da treba tebi pomoć, da motivišeš nekoga, ti si motivator običnim ljudima da im pokažeš koliko je sve moguće i koliko su njihovi problemi možda manji nego što oni misle. Da, pa odakle uopšte ta energija i tolika pozitiva? Ne radim ja uopšte to toliko, niti se fokusiram na to. Jednostavno, kad me pozovu da podelim svoju priču, da, uvek sam otvorena da to i uradim, pogotovo kada su neke mladi ljudi u pitanju, jer jednostavno ta neka povratna reakcija koju ja dobijam kroz sva ta iskustva je da to ljudima na neki način znači da čuju tu neku priču, ali zaista se ne trudim toliko, jednostavno ja ni taj sam povratak na parket ja se nisam vratila da bi bilo šta kome dokazivala ili pokazivala, jednostavno vratila sam se zbog sebe, da pre svega sebi dokažem da to mogu i sad, ako je čitava ta priča bila inspirativna drugim ljudima, to opet daje neku još jaču pozadinu i meni je uvek drago da podelim to svoje iskustvo, zašto da ne. A pokrenula si i fondaciju i baviš se raznim nekim veoma, veoma interesantnim stvarima kroz fondaciju. Kako si došla na tu ideju? Fondacija je osnovana u martu 2014. To je bilo par meseci nakon saobraćajne nesreće i razlog je bio prilično jednostavan, jer kada se meni dogodila saobraćajna nesreća, toliko ljudi, naravno pored porodice i prijatelja, ali toliko ljudi iz javnosti je stalo iza mene, toliko me ljudi podržalo i sećam se da je ta podrška meni u tim teškim trenucima, pogotovo dok sam bila u bolnici, neizmjerno značila. Tako da kasnije smo došli na tu ideju da osnujemo fondaciju koja bi sada bila
bila u situaciji da podrži nekog drugog, čisto to da vratim tu neku energiju koja je meni data kroz ceo taj period, i naravno fondacija je aktivna i dan danas. Donedavno se bavila isključivo sportistima, međutim uveli smo sad još jedan novi cilj koji će ići uz jednu akciju koju idu s premijeru filma Skok, koji je film dokumentarni film o mom povratku na parket, gde se fokusiramo na pribavljanje aktivnih proteza za decu do 15 godina, tako da to je jedna akcija koju ću kasnije malo govoriti. Recimo, spomenulo si film Skok. Prvo što je, kada sam gledao trailer, možda objasniš zašto je naslov Skok? Pa Skok je, da, od svih pokreta koje naravno idu, koje postoje u košarci, meni je skok bio nekako najteži za izvesti. Jednostavno morala sam da menjam čitavu tehniku skoka, jer nisam naravno mogla iz stopala da skačem, nego je to moralo da ide iz kvadricepsa. Tako da je tu sam radila neke posebne vežbe za to, tako da smo došli na ideju da to nazovemo, skok, jer je meni to bilo najteže da izvedem, ali naravno uz vežbu sam uspela nekako da se programiram drugačije. Jel možda nam kažeš samo odakle ti nadimak EPP? Kako ste čuli za to, čoveče? Marko se spremio za... Neverovatno, pričat ćemo posle. Pa EPP, pa da, ja sam inače odrasla na basketu ispred zgrade i sećam se da su i brat i mama i tata su igrali taj basket, i to je opet jedno od jako lepih uspomena koje ja nosim iz detinjstva, gde ulične tribine su toliko popunjene da ako izgubite prvi basket u 9 ujutru, morate da čekate red do jedno 6 popodne da ponovo izađete, dodirate 3-3. A ja sam kao mala bila zadužena da nosim pivo starijim igračima. Ti si bila ekonomska. Pa tako nešto. Da, trčkala sam od prodavnice i nazad. I naravno između partija ja sam tu onako pokušavala da malo to šutiram na koš dok se stariji odmaraju, i onda me brat, on mi je dao taj nadimak EPP kao reklamni blok koji samo ulazi između utakmica, pa onda kad mi istaraju izađu napolje. Tako da da, odatle EPP. Mislim da svaki kraj u gradu ima tu neku ekipu matoraca koji ne izgledaju kao da bilo koga mogu da pobede, i onda dođu, počiste te klince koje su sve. Da, zato što imaju one basketaške fore. I posle toga odu na pivo u lokalni objekat i komentarišu kako klinci nemaju pojma. Da, da, ali oni uvek imaju te neke nešto da podvale, te neke, nikad to nije pošteno. Znači, stariji nikad ne igraju baš pošteno, ali uvek je to po kraju i uvek onako glavna tema, mislim da i dan danas, gde se igra bolji basket, u kom kraju. Kalemegdan je mesto na kome se, da kažem, na kome je rasla i razvijala se naša košarka, ali za tebe ima isto poseban značaj. Pa da, to su te čuvene priče koje sam ja slušala dok sam odrastala, posebno od moje majke, gde sećam se anegdote gde je ona rekla, i baš je pričala sa svojom najboljom igračicom Zoricom Đurković, koja je takođe igrala za Crvenu zvezdu, je najboljih igrača Evrope, mislim da je dva puta proglašena za najbolju igračicu Evrope. To su njihove priče da su oni toliko vremena provodili na Kalemegdanu da su znali tačno broj onih ciglica, tačno bukvalno u ciglu su znali koliko ih ima tu, jer ne samo da su trenirali na tim prostorima, već su tu bile različite proslave, tako da su veliki deo svog vremena provodili baš na Kalemegdanu. Tako da i da danas kad odem tamo, onako pokušam da vratim te neke priče koje sam slušala, ali definitivno da je to onako jedno mesto koje odiše istorijom. Do pandemije si bila čest gost na utakmicama, i u Areni i u Pioniru. Jel možeš neku sezonu da izdvojiš, neku atmosferu, utakmicu koju pamtiš? Pa izdvojila bih sezonu 16-17. To je bila sezona kada sam ja postala predsednik ženskog košarkaškog kluba, i gde sam ja onako prvi put imala tu mogućnost da pratim svaku utakmicu i muškog i ženskog kluba. I naglasim, molim te, da budeš bliže terenu. Da, da budem zapravo bliža terenu. Privilegije sa funkcijom. Da pratim sve onako kako treba. Tako da je čitava ta sezona bila jedno prelepo iskustvo za mene, jer mi smo i pratili smo čak i gostovanja košarkaša, i odlazili smo i gledali utakmice. Tako da prelepo je jedno iskustvo za mene, i definitivno da je to ona sezona koju bih ja izdvojila. Mislim da žene su osvojile kup, i osvojili smo nacionalno prvenstvo, a muškarci su uzeli i kup i nacionalnu jabu. Tako da je jedna zaista uspešna godina, i definitivno moj favorit.
imamo taj deo Zvezdin leksikon gde postavljamo ljudima nekoliko sličnih tipskih pitanja, čisto da bi skupili neku bazu. To je ona pitanja koja ste mi tamo sklanjali kad sam ih jurila. Jeste, baš ta pitanja. Nenajavljeno propitivanje, kao u školi. Da, sad mi trema. Tako smo lepo pričali. Pa dobro, mislim da će ti se i ovo svidjeti. Prvo pitanje koje postavljamo je koja je tvoja prva asocijacija na Zvezdu? Pa ajde da kažem moja majka. Jednostavno zbog svih tih nekih priča koje sam slušala tokom odrastanja i pominjala sam više puta u toku razgovora, tako da kažem Natalija Bacanović. Biće jako ponosna kad čuje ovo, neću moći da živim od nje. Dobro, dalje. Iako si rekla omiljeni igrač, molim te ponovi. Pa Peđa Stojković, da, to je razlog zbog koga sam se ja zaljubila u košarku, počela da je treniram, tako da definitivno Peđa. Pazi, kad smo kod Peđe, ja sam čekao, hoćeš li uzeti tu vodu da piješ i jel možeš da mi kažeš koji je razlog da piješ sa dignutim malim prstom? Ne vredi, sve ste upućeni, da, imala sam tu profesionalnu deformaciju kada sam odrastala, bila je čuvena ona reklama za Sprite, gde Peđa Stojković pije onako iz flaše i diže ovako mali prst i naravno ja kao klinka sam to sve, znači pila sam vodu do 15. godine sa podignutim malim prstom, katastrofa. Ali da, sad sam normalna. Dobro, sad okay. I mi smo kopirali neke druge stvari, možda ne baš prst, ali neke druge stvari što se Peđa tiče. Omiljene utakmice? Koju sam igrala? Može? I koju si igrala i koju si gledala? Kup, osvojen kup. To mi je najdrži, posle saobraćaja nesreće, to mi je definitivno najdrži trofej. Mislim da sam najviše plakala i zaista na iskustvo koje nikad neću zaboraviti. Tako da finala kupa. Omiljena, u stvari idealna petorka. Ovako, pa ovako svih igrača, od svih. Ubaci koga god želiš. Pa kako ja sam to da uradim? Pa po pozicijama, ono školski. Biće jako teško. Ajde da kažem, kao dok je Peđa, sam se budu, htjela sam da kažem playmaker, ali ja sam završila sa Peđom, to je nevjerovatno. Miloš Todorović na playu. To je bilo lagano. Da, to je baš bilo lako, ali dalje će biti jako teško. Reći ću Peđa na trojici, dvojku nemam. Zvuđu neko s klupe, kako nemaš dvojku? Mogu da igram sa dva šutera, da bude Gurović s jedne strane. Bože, niko drugi neće vidjeti loptu. Dobro, četvorka i petica. Dve lopte, tri onda imaju. To. Joj, ne znam. Ne mogu da smislim, majke mi. Pa četvorku, moraš neko četvorku. Najmanja Bjelica, šta kažeš? Hvala na pomoći. Da, može Bjelica, da, to je isto igrač koji se meni jako košarkaški dopadao, zaista dok sam odrastala, to je fantastičan način igre, onako all-round igrač. I voli isto trojku. Treba paziti, sad nam treba za peticu, neko baš da uđe. Ali ovde niko neće biti u reketu. To će baš da bude problem. Nema nekog šutera sad na peticu da staviš. Treba neko baš ispod koša, pazi. Molim te da se koncentriš. Neko visok, ne znam, iz NBA možda, igra s Dončićem. E, bravo, svaka čast. Jokić, da, bravo, definitivno Jokić. Ne, nemoguće kako si se toga setila. Mi smo na Bobija mislili o Jokić. Zaboravio sam Jokić je moja greška. Jokića smo zaboravili, ne možemo to da... Mislim, dobro i Bobi, a ne mogu se, moram sve da ih nabrojim. Stavit ćemo Bobija na klupu, ipak je Jokić. Može, da. Ne, ne, Jokića ne možemo da zaboravimo, zato sam godno, čim si rekao NBA, ove, to je... Da, iako ne igra sa Dončićem, ali da, bravo, Nataša. Sve okej. Hvala što si podelila svoju priču. Ona je neverovatno inspirativna i... Upravo mislim da daje svima koji su u nekim teškim situacijama, svi smo u nekom trenutku u nekoj teškoj poziciji i svakom je njegova muka najveća, daje onako jedan lep signal da uz dovoljno volje i dovoljno truda apsolutno sve može da se prevaziđe. Imamo jedan mali znak pažnje. Ja sam da mraz ovde. Ovo od klupa. Hvala puno. Hvala da otvaram sad ovdje ili otvaram posla. Imaš jednu majicu unutra boje koja onako sužava pa... Da, samo ću da pokažem da ove majice. Da, sjajno. Sviđa mi se što je tamna boja, imali smo sad diskusiju pre nego što je emisija počela, ali tamno sužava, tako da šta da radim? Samo tegitom. Da, tako da hvala za tegit majicu posebno. Hvala tebi još jednom što si bila gost. Hvala vama što ste nas slušali i gledali. Vidimo se naredne nedelje u novoj epizodi.